I veliki pozdrav svima, dobrodošli u novi test, malo ću da ispravimo kameru, tako. I danas ćemo testirati bateriju na Mavic Mini dronu. Pogledat ćemo samo samu bateriju kako stoji, znači na 100% i ajmo da vidimo samo gde se nalazi opcija koliko je puta punjena, 8 puta. Znači ovo je baterija koju sam najviše puta punio, iako imam 3, ali hajde da vidimo posle 8 puta koliko će u mestu moći da leti, da li je to kao što DJI tvrdi 30 minuta ili je to manje, mada ovo apsolutno nije merodavno zato što ćemo biti u jednom mestu, ali nije loše za testirati. Ajde da vidimo koliko može u mestu da leti. I imamo prvo upozorenje na 20% slaboj bateriji, ali ćemo ga držati maksimalno do koliko bude moglo. I to je to, 25 minuta i 50 sekundi. Dakle, ovo uopšte nije merodavno. I nemojte ovo pokušavati kod kuće. Čuvena rečenica. Ne zato što, eto, desit će se nešto. Neće se desiti ništa jer ovo apsolutno nije merodavan test iz razloga što dron nije leteo, nije išao uz vetar, niz vetar, nije trošio više energije za motore, nego je stajao samo u mestu, eto, čisto da vidimo koliko možemo da izvučemo maksimum iz baterije, iako je napolju idealno vreme, nema nekog vetra, nema uopšte udara nekih velikih što bi nateralo dron da se bori protiv njega i da samim tim troši više struje. Tako da ovo je čisto, eto, bilo da se vidi koliko u idealnim uslovima može da se izvuče iz baterije. Baterija koja je 8 puta punjena, od 3 baterije koliko imamo, ona je najviše puta punjena, zapravo 8 puta. 25 minuta i 50 sekundi, što je po nekoj specifikaciji i u redu. Ako ne gledamo ono što je DJI rekao 30 minuta, kao i svi proizvođači automobila što kažu da njihov auto troši najmanje. Tako da, to je to. Do sljedećeg testa vidimo se opet i hvala na gledanju. Veliki pozdrav!